Jel može dve vruće vesti koje nemaju veze s ovim? Sasvim kratko. Može. Ministar Lončar je juče objavio da je smenio 11 direktora bolnica. Naš Goran Petrović nije tu. Goran Petrović uvek isticao dobru saradnju sa gradskom upravom i mi polako dobijamo savremenu bolnicu. Bolnica je u zoni nadležnosti ministra. U zoni nadležnosti lokalne samouprave je dom zdravlja. Dobro, ali dosta toga ste uradili do sada. A ja kao gradonačelnik koji treba da između ostalog brine i o zdravstvenoj negi čitavog stanovništva, sarađujem sa obje institucije, ali nije na meni da ocenjujem da li je direktor bolnice dobar ili nije, da li ga treba smeniti ili ne. Ja svako ko je direktor bolnice poštujem svako ko je direktor i sarađivajuću sa svakim. Ne, govorim o tome da se dobro radi, da je to bila potvrda eventualno da se ne donese odluka o smeni. To se misli. Da, pa rekao sam, dakle, meni je drago i da bolnica i da dom zdravlja rade dobro i funkcionišu dobro. Ne mogu bez politike na kraju. Poverenik Radmilo Kostić je podneo ostavku. Pa ne bih da komentarišem, ne znam pozadinu i ne znam detalje. I mene je donekle zatekla ta informacija, iako se dugo priča o tome. Smenjena je i direktorka nacionalne službe. Za nju mogu da kažem da je po mojoj oceni dobro radila i da je jedna od elokventnih i pismenijih osoba koji su bile na tom čelu. Nisu mi jasni razlozi zašto je smenjena, pretpostavljam da je to deo njihove politike. Gospodine gradonačelniče, hvala vam lepo za razgovor. Ja vam čestitam za sve ono što smo čuli, što nama Piroćancima lepo, a na kraju ono što sam već rekao, novi zadaci prestoje, juče smo obilazili prekjuče teren, u Pirotu se i dalje radi. Dok nema snega, radit će se. Tako je. Vidite da kod mene nema ni euforije, ni likovanja zbog svih tih pohvala. Ja to doživljavam kao verifikaciju truda mene i mojih saradnika u proteklom periodu i drago mi je da to tako ljudi vide i treba nastaviti jednostavno da tako radimo da bi sledeći put kada se budemo sreli sa nekim od državnih zvaničnika ponovo dobili takve ili slične pohvale. Za dobro Pirota i Piroćanaca. Tako je.